Reč ima Đorđe Stošić. Izvolite. Stojišić. Gospođo predsedavajuća, dame i gospodo narodni poslanici, zahvaljujem što ste mi dali reč. Mi smo danas pokušali da učestvujemo u diskusiji na Odboru za finansije, ali nekoliko puta smo pokušavali da se javimo, što nismo uspeli. Nadam se da to nije neka nova praksa da opozicija ne može da govori na odborima, kad već ne može da ima predsednike. Ne bi bilo dobro za dalji rad parlamentarizma i razvoj. Žao mi je što gospodin ministar nije tu da nas sve sasluša. Mi jesmo iz lige, nismo iz Lige šampiona, očigledno da onda to nije dovoljno da bi on ostao da čuje, mada možda se kladio, pošto analiza, projekcija i igre na sreću mu izgleda idu dobro, pa bi to bio još jedan od načina da se parafiskalno napuni budžet. Vratio bi se malo na temu, a to je set ovih zakona koji je predložen, pošto mislim da je diskusija otišla u pogrešnom pravcu. Naravno, ovo je samo vrh ledenog brega u odnosu na ono što je predloženo konkretno od NALED-a i od USAID-a, koji su uradili dobar posao i predložili gomilu izmena u takozvanoj giljotini propisa, ali nije po nama dovoljno za ono što bi tek trebalo da se uradi i što bi eventualno dalo neke efekte koji su preko potrebni da bi stimulisali privredu i da bi pospešili rast i razvoj. Kao što znate, a mislim da to i šira javnost vrlo dobro zna, da problemi naše ekonomije nisu samo parafiskalni nameti, nego je činjenica da danas imamo depresiju ili takozvanu recesiju, odnosno pad društvenog proizvoda, tako da stimulacija rasta, odnosno ekspanzionistička monetarna i fiskalna politika su nešto što se svuda u svetu danas koristi. Podizanje PDV-a od 11%, koliko će građani više plaćati, je jedna od mera da se smanji budžetski deficit, ali ono što po nama nije niko ovde, bar od predstavnika predlagača, mnogo spominjao, to je rashodna strana budžeta i činjenica da nisu po nama problem parafiskalni nameti, nego paranormalna javna potrošnja. Naročito u nekim delovima koji se tiču transfera nižim nivoima, odnosno lokalnim samoupravama i subvencijama, ali o tome ćemo diskutovati kada bude reči o budžetu sutra. PDV je inače porez na dodatu vrednost, što znači da može biti i 20, i 30, i 40% ako nema dodate vrednosti. To sam spominjao u jednom od ranijih izlaganja, a to je da mi jednostavno imamo industrijsku proizvodnju na nivou 80. godina i niko ne želi da kupi ništa što mi proizvodimo. I to je strukturni problem ekonomije koji po meni će biti nešto sa čim će se suočiti ova Vlada, a mislim da će i neka sledeća. Reforma poreskog sistema i poreske uprave, drago mi je da se to konačno otvorilo kao tema. Mi smo jedna od retkih zemalja koja ima regresivnu poresku stopu, što u praksi znači to da što manje zarađujete, veća je stopa. Što više zarađujete, manja je stopa. PDV je inače najnepravedniji način oporezivanja, jer je stopa ista i za onog koji ima mesečne prihode od 10.000 dinara i za onog koji ima mesečne prihode od 10.000 evra. Tako da uređenje na tom planu da se, pošto i govorilo se i u ekspozeu premijera i u više navrata o socijalnoj pravdi, mislim da bi ispravka načina oporezivanja, konkretno dohotka građana, bila jedna od prvih stvari koje bi morale da se analiziraju
jer ljudi koji imaju najniža primanja su oporezovani sa najvećom stopom. Jedna od mera ovde je odlaganje plaćanja PDV-a. Po nama je to više neki način da se možda u budućnosti reformiše poreska uprava iz razloga što i danas ako ste u pretplati sa PDV-om, konkretno pitajte ljudi iz privrede, i ako taj PDV potražujete nazad, ne da ga nećete dobiti, nego ćete dobiti kontrolu poreske uprave koja će vam zaračunati toliko kazni da vam se ne isplati da uopšte potražujete taj PDV. Ova mera je sama po sebi dobra, postoji u nekim drugim zemljama, ali nije ključ problema. Ono što je takođe važno da sagledamo u smislu paketa ovih zakona je odnos centralne vlasti i lokalne samouprave. Ovde se sada ukidaju ponovo neki izvorni prihodi lokalnih samouprava, iako je pre samo godinu dana donesen čuveni zakon o finansiranju lokalnih samouprava, koji je tada napravio rupu u budžetu, odnosno i IMF je pravio oko toga problem, jer je budžet Republike Srbije imao troškove veće za nekih 42 milijarde dinara, kao što je kolega već spomenuo, tako da se sada ponovo centralizuju prihodi fiskalni i, kako saznajemo od predstavnika predlagača, vršit će se monitoring trošenja sredstava na nižim nivoima vlasti, naročito u domenu zarada u lokalnim samoupravama. Ne vidimo kako je to dobro ako u budućnosti želimo da prenesemo neka ovlašćenja i decentralizujemo Srbiju. Nekad, ja se toga ne sećam, malo sam mlađi, ali možda ima nekih kolega starijih, uprave prihoda su bile na nivou opština, dalje su se plaćale izdaci višim nivoima vlasti, sada je to obrnuto, uvedena je Republička uprava javnih prihoda, mislim da tome sad već ima 20 godina, pa se onda transferna sredstva slivaju od gore na dole, što je po nama pogrešno ukoliko je suštinska decentralizacija uopšte nekom danas bitna. U predizbornoj kampanji smo čuli da jeste, ali takođe je jedna od važnih tema koje mislim da bi Ministarstvo finansija moralo da analizira. Postoji nekoliko rešenja koja su možda nastavak, odnosno poboljšala bi ovakav paket mera. Zakon o taksama je sigurno dobar predlog, nekoga je ovde predložio. Zakon o subvencijama bi recimo bio takođe dobra mera, zato što se one sada dele bez ikakvih kriterijuma i potpuno arbitrarno. Smanjenje poreza i doprinosa, o tome se već diskutovalo. Vrlo je jasno da ukoliko bi došlo do rasterećenja privrede u smislu smanjenja poreza i doprinosa, osnovica za naplatu tog poreza bi se povećala, s obzirom da je pola Srbije danas prijavljeno na minimalac i onda se deo plata isplaćuje na crno, to svi znaju, iz razloga što su opterećenja ogromna. Samim tim zaposleni u tim firmama nisu ni kreditno sposobni i to čini velik niz problema. Bilo je predloga sa više strana da se porezi i doprinosi na zarade smanje, ali za sada ne čujemo od predstavnika predlagača da se to uopšte razmatra. Dalje, ukidanje šume propisa, naravno, ali ono što je takođe postoji u drugim zemljama kao poreska olakšica, a nisam čuo da je to neko kod nas predlagao, to je da se kamata koju građani plaćaju po bilo kom osnovu, recimo bankama, znam da je tako u SAD, možda u nekim drugim zemljama, je odbitna stavka za osnovicu naplata poreza na dohodak građana i za neke druge poreze. Preduzećima je kamata naravno odbitna stavka zato što je stavka u bilansu uspeha, te samim tim za taj iznos umanjuje osnovicu koja se oporezuje. To bi bio predlog, vrlo konkretan, ne znam da li ga ikad iko
analizirao, ali građani danas plaćaju enormne kamate po osnovu i stambenih kredita i mnogih drugih, tako da bi u mnogome olakšalo situaciju i pospešilo potrošnju. I bilo bi izuzetno važno da se uvažava mišljenje Fiskalnog saveta kod ovakvih zakona, jer ovde se to selektivno čini. Danas smo čuli na Odboru za finansije da su oni imali više zamerki na ovakav predlog zakona, ali neke su uvažene, neke nisu uvažene. Mislim da je važno da taj savet vrši svoju ulogu, a ne da se obesmisli njegovo postojanje. Sve u svemu, suštinska decentralizacija, racionalizacija i profesionalizacija javne uprave mora da bude neki krajnji cilj da bi imali situaciju da se privreda rastereti i parafiskalnih i fiskalnih nameta. Do tada, po meni, imaćemo demagogiju i dalju beogradizaciju ekonomskog sistema i Srbija će biti zemlja uplatnica i šaltera i formulara i normalno je da će i strani investitori, o domaćima da ne pričamo, uvek imati problem s tim i za 2-3 godine pričat ćemo istu priču, a tada neće za sve moći da se krivi Mirko Cvetković, nego će morati da se neki problemi rešavaju. Naravno, mi iz Lige socijaldemokrata Vojvodine nećemo glasati za ovaj set zakona, zato što mislimo da su površni i više kozmetičke prirode. Ne vidimo precizno koji je neki, ajde da kažem, ekonomski pravac kojim ova vlada ide. Sutra kada bude rasprava o budžetu, mislim da ćemo imati šta da kažemo i na te teme. Ovde je bilo mnogo diskusije i o deficitu i nekim drugim stvarima koje konkretno sad uopšte nisu tema, ali o tome malo više ćemo sutra. Zahvaljujem.